Učenici ekonomsko-ugostiteljske škole Slobodan Minić bili su na takmičenju za najboljeg mladog poslastičara Srbije pod pokroviteljstvom DO Dijamant. O tome razgovaramo sa Ivanom Đorđevićem, nastavnikom poslastičarstva. Pa, puno smo radili, otišli smo spremni, nismo štedili namirnice, šerpe, miksere. Jednostavno, rezultat je došao sam po sebi, logično. Kako su se učenici, da li su imali tremu tamo, kako su se ponašali? Pa, mala doza treme morala da postoji. Ono što je meni posebno drago kao njihovom predmetnom nastavniku je to što su oni odlično funkcionisali u jednom novom ambijentu za njih, u jednoj kuhinji sa malo drugačijim uređajima, drugačijim aparatima, u jednom, rekao bih, mnogo osvjetljenom prostoru gdje je vrvilo od kamera, od fotografa, od žirija koji je stalno nešto zavirivao, upitkivao. Oni su tu pokazali stvarno jedan određeni fantastičan nivo rada. Ponašali su se profesionalno, kolegijalno, samostalno. Pokazali su sve one osobine koje će im sutra koristiti ne samo na radnom mestu, nego i u životu. Koliko njih je učestvovalo? 3 đaka iz naše škole je učestvovalo i 12 đaka iz drugih škola iz Srbije. Kako ste se vi u tom trenutku osjećali, nemoćno da im pomognete ili kažete nešto kao što to na času obično radi? Da, pa mi smo, kao što sam malo pre rekao, otišli smo spremni. Doza tenzije morala da postoji. Ja nisam mogao ništa da im pomognem, oni su stvarno bili na jednom, rekao bih, baš nivou. To su vredna i radna deca koja znaju šta hoće, sa kojim je rađeno, ali koje su također i zahtevna deca, ali tu smo mi, nastavnici, da im se damo, pružimo, posvetimo i damo sve ono što je do nas. Postignuti rezultati na ovom takmičenju su zapravo i prava promocija škole. Jeste. Oni su treća godina, završna godina smera poslastičar. Ja još uvek pamtim njihove prve ovde poslastičarske korake, prva mučenja, njihove nespretne korake, lica puna neverice, a vidite ih sad gde su, u takmičenjima. Evo, vrlo brzo završavamo ovaj jedan taj ciklus. Spremni da se zaposle i da rade u ozbiljnim poslastičarnicama. Naravno, privodimo ovaj ciklus kraju. Nadam se da će mi sledeće godine opet doći dečica koja su isto spremna da radi, na koje ću biti ponosan, kao što sam ponosan na Radovana Jasminu i naravno na sve ostale. Radovan Glišić je jedan od učesnika ovog takmičenja. Najpre iskrene čestitke za postignute rezultate. Hvala. Kako je bilo tamo i da li je bilo treme? Kako ste pravili i koliko dugo ste imali vremena da pravite kolače? Pa naravno, bilo je pozitivne treme. Za prvi kolač smo imali sat i po vremena. To je bio kolač od repe koji su svi pripremali. Drugi kolač je bio kolač po izboru za koji smo imali 2 sata vremena da izaberemo koji ćemo kolač pripremati od namirnice. Kako je to bilo snaći se u nečijoj tuđoj kuhinji? Pa naravno, nije bilo lako, u svakom slučaju teže je bilo nego kada spremate u svojoj kuhinji. Trebalo je upoznati malo šporete, rerne, prostor čitam. Imao si iskustva, bili ste na praksi ovde? Pa naravno, bili smo na praksi u školi, dosta smo bili na praksi u izvoru, što nam je dosta značilo. Učili ste neke, eto da kažem, tajne poslastičarstva u izvoru, verovatno? Pa naravno, na svakoj praksi mora se naučiti bar po nešto novo. Uskoro završavate, šta planiraš, da li hoćeš još da se školuješ ili ćeš naći negde posao? Pa za početak ću naći posao, ali kada budu uveli 5. stepen, završit ću naravno. Jasmina Simeunović je sa nama. Reci mi, Jasmina, koji je tvoj zadatak bio i da li si bila jedna od glavnih u timu? Pa, po mišljenju kuvara iz tog hotela, ja sam bila jedan od favorita koji će da pobedi u tom takmičenju, po kakav je kolač ispao, ali dobro. A uglavnom si zadovoljna? Da, da. Dobro. Šta je to što ti je bilo najteže u tom trenutku kad si pravila? Pa, no, nije bilo ništa, znači, još smo mnogo vežbali sa profesorima i onda ušla sam u sve to i znala sam lepo da napravim, da što me profesori dobro naučili. Da li je bilo malo treme, podrhtavanja ruku? Pa, jeste, dok nismo počeli da pravimo, onda kad smo počeli, trema je bukvalno nestala.
kažu svi ovde učenici, Ana Glišić je bila zvezda dana i zvezda takmičenja, je li to tačno? Da, kamere samo svuda. Znači, volite kamere? Da. Obožavam. Šta je to što su snimali? Pokrete tvojih ruku? Da, pravljanje i tako to, kako priprema teče i to. Šta ti voliš da pripremaš? Pa volim sve, bukvalno slatkiše i to, cheesecake sam pravila, tako da. Tada si pravila da, cheesecake? Da, samo drugačiji. Šta je bio cilj? Da bude lepo dozgo kako izgleda i to. Ukrašen? Da. I šta si ti, kako si ukrasila, možeš da nam dočara? Pa stavila sam jagodi okolo kao latice i nanu i ono, lepo je izbalo. Znači dobro je izbalo. Da. Sljedeći put ćemo da probamo taj. Važi, dogod. Šta ti nameravaš dalje? Pa planiram vjerojatno peti stepen ili nešto, ne znam, vidjet ću. Još ima godinu dana.